Školsko zvono, tačno u 18 časova, označilo je da najbolji učenici osnovne škole Emilija Ostojić mogu da uđu u svečanu salu, u kojoj su ih sa oduševljenjem dočekali njihovi roditelji, razredne starešine i direktorka škole. Najbolji među najboljima, ove godine njih 14 ponelo je Vukovu diplomu, a Ivan Smiljanić našao je se u ovom odabranom društvu i njemu je pripala čast da ponese titulu najboljeg sportiste svoje generacije. Prazne stolice dočekali su Vukovce, a na stolicama brodići sa pitanjima koje su ujedno bile i poslednji test koji su ova deca morala da prođu pred svojim nastavnicima. Moj moto u životu je, kada vidiš svaku priliku, uvek uzmi, jer iako je mala, može nešto ogromno izaći iz toga. A nikada neću zaboraviti. Pa ne postoji nešto posebno što bih izdvojila, osim dobrih reči i nastavnika i prijatelja koji su uvek tu bili da me drže ili da mi pokažu da uvek mogu da izdržim koliko god nešto bilo teško i da se svaki trud isplati i da je škola upravo zato služi, da mi proživimo kroz nju. I kada nam je teško i da bude nam uvijek. Što znači biti đak ove škole, to je u prethodnih 8 godina dokazala i ova generacija. A kolika je čast i zadovoljstvo bila i nastavnicima ove škole, što su imali tu privilegiju da gledaju ovu decu kako rastu, sazrevaju, napreduju i kako su izrasli u izuzetne ljude. Po rečima direktorke škole Jelene Cicović, ponos je previše blaga reč, kojim bi mogla opisati kako se trenutno osjeća nastavni kadar ove škole. Za uspeh koji ste postigli bilo je potrebno mnogo truda i rada, strpljenja, upornosti i odricanja. Istrajali ste čak i onda kada je to bilo gotovo nemoguće učiniti. Ovaj uspeh samo je prvi u nizu uspeha koje vas čekaju. Ono što želim je da se najpre zahvalite svojim roditeljima koji su dali sve od sebe da vam pruže podršku tokom ovih 8 godina. Takođe, želim da iskažete zahvalnost svojim učiteljima i nastavnicima koji su proteklih 8 godina bili tu za vas, jer samo oni znaju koliko ste vi bili zahvalna generacija. Naravno, u pozitivnom smislu. Izražavanje zahvalnosti prema mojim kolegama, vašim nastavnicima, je način da ih ohrabrite i osnažite u veri da se bave jednom od najlepših profesija na svetu, da su upravo oni ti od čijeg rada zavisi budućnost ove zemlje. Poslednje dve lekcije koje treba da naučite. Prva, učite, jer znanje je zaista nešto što vam niko nikada ne može uzeti. Druga, koja vam se u ovom trenutku sa vaših 15 godina možda neće učiniti toliko bitnom, ali verujte mi, jako je bitno. Živite život. Nemojte da dozvolite da život živi vas. To je jako. 8 godina biti učenik sa svim peticama, a pritom osvajati nagrade na brojnim takmičenjima, biti sportski aktivan i na taj način ostaviti neizbrisiv trag u svojoj školi u kojoj su naučili prva slova i prve brojeve nije lako. Ali njih 14 u tome je uspelo. Dosta rada i truda uložili su da bi ostvarili ovaj uspeh, ali na kraju isplatilo je se. Milica Sarić je đak generacije, ali i ostalih 13 Vukovaca potpuno ravnopravno stoji rame uz rame sa svojom drugaricom. Mislim da je svaki početak težak. Bio je težak početak steći radnu naviku, ali kasnije sam već uhvatila kontinuitet i sve je išlo lagano. Na kraju nisam uopšte osjetila toliko obaveze i sve se to lagano završilo. Nadam se da ću uspjeti da održim isti kontinuitet. Upisat ću gimnaziju ovdje kod nas u Požegi, kasnije me čekaju studije, tako da, eto. Bilo je izazovno, ali mislim da je ključan dobar početak, odnosno treba u samom početku da razvijemo navike, da počnemo da radimo i mnogo će nam lakše biti kasnije, tako da mislim da je to i moj neki savjet za buduće generacije. Dakle, od početka treba biti uporan i aktivan, učiti i poslije će sve biti lako. Osvojila sam mnoge nagrade na raznim takmičenjima i svakako da je bilo teško, mnogo sam se trudila, ali izborila sam se na kraju i ovo ide prilog u tome i jako sam zadovoljna i ponosna na sebe prvenstveno. Prvenstveno za ovih 8 godina sam naučila puno i žao mi je što odlazim iz ove škole, ali shvatam da ulazimo u jedan novi period odrastanja gdje je sve mnogo teže i zahtevnije, ali sam spremna na to.
i prvenstveno želim da se zahvalim svim svojim nastavnicima, svojoj učiteljici i celoj školi, a pogotovo svojoj razrednoj i njenoj pažnji koja nam je pružila tokom mojih 8 godina. Naravno da je bilo teško, bilo je i uspona i padova, ali iz tih padova sam naučila puno, kao i svi mi. I mislim da je ključ svega dobrog i ovog upravo postignuća ove diplome zapravo redovno učenje i naravno trud i rad koji se uvijek isplati. Čast mi je što držim ovu diplomu u rukama i naravno to mi je do znanja da se moj rad isplatio, kao i svima nama. I to je to, drago mi je što sam dobitnik ovoga i također pomenula bih svoje nagrade, osvojila sam i neka takmičenja poput drugog mjesta iz istorije na opštinskom takmičenju. Svakako da nije bilo lako, bilo je i učenja i odricanja i svega, ali smatram da je ova diploma došla nekako kao kruna na sav taj moj rad, ne samo moj nego i svih ostalih, ali sa druge strane mi je i žao što postoji, da kažem, kriterijum po kome se daje Vukova diploma, jer po mom mišljenju postoji mnogo više Vukovaca u našoj školi nego što je nas 14-oro, bar jedno 5-6 zaslužuju isto što smo i mi dobili. I samo jednostavno mora da se radi i to stoji, ali ako odemo previše sa tim radom i sve to, izgubit ćemo se negdje i nećemo postići toliko dobar rezultat kao što smo planirali i očekivali. Tako da drago mi je zbog svega i falit će mi jako i škola i nastavnici i razredna i sve to, ali idemo dalje. I ova generacija odlazi, ali već od septembra neki novi klinci ući će na vrata ove škole. Neka nova deca zauzeće upražnjena mesta prvo kod svojih učiteljica, a onda prelaskom u peti razred nastavnici će ponovo nekoj drugoj deci biti na raspolaganju i tom prilikom ih uputiti na put uspeha. Na isti onaj put kojim su sa ponosom koračali i mnogi pre, put kojim je više nego sigurnim koracima išla i ova generacija.